Da, mi ćemo sad razloga već uvijek tamo idemo. Realno. To sam htjela da kažem, ali... Realno. Hvala što. Kako ti nisi nikad gledala Gastro Stories? Šta je to? Kako nikad nisi gledala? Šta? Kako ti nikad nije prošlo? Če da mi prođe? Gastro Stories. Če će mi prođe, ne razumijem? Pa na internetu. Gdje je, tačno, da? Na Google i YouTube. Ma nisi mi izlazio, čovječe, ne pratim taj fazon. Nikad nisi iskočio mi nikad. Pazi, nisi mi iskočio nikad. Znaš, ono na Instagramu, isto kad istražuješ nešto, nikad mi nije izašlo, ono samo kad listaš, nikad mi nisi nikad izašlo. Pa to je novi algoritam, bre, ti neku share-u na Facebooku. Nikada, nikada. Znači, prosto ne. Ja nemam pojma, ja nisam ne znala dok ovo je vidjeli što ste bili u YouTube. Prvo čula. Mislim, bez uvrede stvarno. Ne čudno mi je, evo te nisi ti ni matora ni mlada, mislim, ono, tu si je negdje. Uhvatio sam i tebe. Da, da, da. Ja bi trebala obudim ta generacija koja je baš to gledala. Nisi mi nikad iskočio, nikad mi niko to nije ni predložio da gledam. Znaš ono pošalje da što ti gledam. Ne. Da. Samo jest. Ja sam baš pratila one youtuberke žene. To je meni bilo zanimljivo da gledam šta kupuju i to. Da, da. Ja i dan danas. To je meni jedina prava i omiljena youtuberka. Dan danas. Jedino nju pratim, njene videe gledam, jedva čekam da izbaci video da gledam. U posljednje vrijeme rijetko izbacuje, ali izbaci tipa od sat vremena. Ja kad vidim to, jer sam na nju pretplaćena, odmah automatski sebi sve spremam i sat vremena mi je fokus samo na njoj. To mi je omiljena i jedina prava za mene YouTube. Iskreno. Obožavam nju. Znači sve da pratim šta ona priča, šta gleda. Čak uzimam, meni to, ne znam, baš volim nju da gledam. Sva mi je onako specifična. I originalna mi je u tome što radi. A šta je originalna? Pa sva je takva kakva je, razumiješ, ne kopira nikoga, ne snima nešto da bi to bilo, jer je trenutno trend, nego svoj život kakav jeste zaista. Koliko njih sad snima nešto samo zato što je trend trenutno. I to je okej, da bi bile aktuelni, gledaniji. Ali ona ima tu svoju publiku koju poštuju godinom zato što su navikli na to njeno, prosto na njen život, kakav je, kakav god. I to je to. Ne folira se, nego, mislim, kod je tužna snima video, razumiješ? Ne samo kao, evo na sad, idemo na najveću pijecu, ovo, ono, okej, zanimljivo, ali ne može pet istih videa da mi bude zanimljivo. Mene lično ne. Čim jedan youtuber snimi sad neku novu foru, on vas 17 drugih isto to snima. Šta je tu originalno tačno? Wow. Bukvalno. Sad sam je bio wow. Pa dobro, evo ja sad ne mogu ništa ti kažem jer ja nemam pojma šta si ti mogla da snimaš to, šta, kako to izgleda. Ja sad imam to YouTube. Jel ti shvataš da je to sad oživjelo? I da ko nije znao, na primjer ja da sam vani, da to nisam znao, da sam ovdje čuo, ja bi izgubila da vidim o čemu se tu radi. Odmah bi ušla na YouTube i stimula, ukucala tipa gasta s prvi video. Pa da, da još ađe da mi izađe. To ne smije da ti izađe. To mora to da mi izađe. To nije baš za izlaženje. Da, to sad svi Google. Ma noš kak.